Доброе утро, президент Путин. Как здравствуете? Хорошо. И я сам хорошо. Или треба нека помощь там? Видим, да загустило. Имам я овде несколько бораца в Србии и Босна. Мы имамо искусство с этим. Али пазите, ты имаш ти тамо, мы смо имали овога Милошевича исто, попочел тако мало на Косову, па мало Крајина, мало Босна, Бога ми још мало остадеше ми без Србије. Мало, Бога ми. Ма послат ћу ја тебе ни. Имам једног Милу доле оди вамо преко Дрине. Има искуства, није неки борац, али добар је за логистику. Да ти набави војсти цигаре, брашно и тако те намирнице. За логистику добар. А требаш још једног. Имам доле онога у Херцеговини, Драгана. Он је добар, добар, добар. Исто, оће се и пушке вати, али више воли тај, исто логистика. А тебе главно ми треба логистика. А ти имаш војске? Ма да, Руси су овде увек имали војске. Јесу, да. Да, па знам. Велика је то војска, па да, сила. Да, причао ми је мој деда још како то руска војска дошла до Берлина. Да. А следећи, да. Имам једнога за... А један је добар за пропаганду. Да ти води оно да... Знаш, да прича тамо како оно... Мо лаже, ей. Мо лаже, Владимире, како не, мо лаже... Нема га свет, тако га, како та лаже. Али има искуства? Има. Био је за време НАТО... intervencije u Srbiju bio ministar za propagandu. Znači, njega došaljem prvoga. Hoću. A on voli Rusiju. O da, voli. Priča tako, znaš. On priča da voli i Srbiju. Pa onda ode dole. On voli sviju. A ne smije voli sviju, samo Rusiju. Aha. A ne znam da li ima... A ti bi ga spio... E, da, on za vrijeme kad je ta ratovi i to, on obavezno traži stan. I kod nas isto, 99. kad je se ratovalo na Kosovu, on kaže, odmah sebi uzeo stan. Neće on džabe da laže. A ne, neće. A imaš ti stanova za to? A onda dobro, onda ga šaljem. Ne, ja sam tebe hoću da kažem, da ti to pripremiš sve. Znači, trebaš još nekoga za logistiku. Imam i jednoga, Bakir se zove, iz Sarajeva. Da, on može s tvojim Čečenima gore, on njih zna, da. E, ali on nije neki borac, on ovako više po podrumima i to, znaš, voli. Dole one skloništa i to. Da, on bi bio dobar, isto, da, civilna zaštita, da. Da on to vodi dole, da, to stanovništvo i to. On ima iskustva u ratu, isto, samo on uglavnom bio u podrumu. Da, pa zna se da je, babu mu je bio glavni, a ovaj je bio isto civilna zaštita, u podrumu je bio non stop. Da. Nemoj ga u prve redove i to, nije on za to. Ali za logistiku isto dobar. Trebaš još jednoga što laže. Aha, propaganda. Izvini. Da, mi to kažemo vama u Srbiji, laže. Ali da. Propaganda, da. E, to. Imam Voju. Voju, onaj, znaš onoga, kad si ti bio... Tamo otvarao ono, onaj... Da.
na Vračaru kad si bio. Kad je on izišao iz špajza. Veliki onaj. Da, da, bio on gore u Hagu, pobjedio NATO pakt i sve. Ha, dobio 12 godina. Da je dobio 15, onda ne pobjedio. Ali mi pobjeđemo sa 12 godina robije. Naš ti heroji. Da. Znači da ti šaljem i tako. Okej. E, imam još jednoga. On je dobar iz vojsku. Nije vojske služio. Nije. Ali se razumio vojsku. Jes bio 14 dana, ali već kad je prošao 50 godina. Bio 14 dana i bio je ministar vojske. Pa ministar, evo sad je ministar policije. Da. Razumije se, ma stojim u uniformama, samo da ga vidi. Ma njega samo da slikaš. A nije onog... Nije. Kad se ratovalo, on nije bio... nešto mu oči nisu bile dobre. Nije vidio. Pa je progledao kasnije. O, sad vidi, jo. Pa on vidi, on broji novce iz Beograda u Kanadi. Tetka mu dala 200.000, joj, tu se prebrojio. Na daljinu broji. U novci, razumije. Da. E, voli malo nekad. A ne, nije pijanac. Nije, ne pije. Voli da šprkne malo nekad i ono, da zapali, ono da. A znači to može. A, okej. Onda ćemo slati neka. Da. Trebaš još jednog za logistiku. Da, šaljem ti onda još jednog. Imam jednoga što se razume u nabavku oružja. On je sad nam ministar neki. A pošto mi sad imamo izbor, mi ćemo to sve promijeniti, stavit ćemo ove NATO, ove. A ove ćemo poslati tebe što vole Rusiju. Da. I ovaj, on je, razume se, on je, ima iskustva. Da, on je, kad je bio ministar obrane, on je to oružje. E, a prodavao Ukrajini oružje. Tako da. Razume se u te ukrajinske. Ma da, ima on samo i veze neke i to, on tebi može nešto i da ti odrađuje neke poslove, onako, ono, znaš. Da, može. Nešo se zove, Nešo. Doktor, nauka. A gdje je završio? Ne znam, stvarno, ima neki, kaže, fakultet tamo u Sava centru. Ali engleski. A ne, nije on u Englesku išao. To je on u Sava centru, ošto tamo na piće, ono, i oni njemu to napisali, neku englesku diplomu. Da, nije on engleske ni vidio, nije on njihov, kakvi. On naš je, naš, da. E sad ne znam, ima njih još puno. Da, pa ima njih ovdje na Balkanu, svi su on taki. Ali ti sad ove, ako im se šta desi, znaš, ako im se šta desi, a desi se svašta u ratu, jel? Da, tad je, ma dešava se, znam ja to, onda je kapa, ma da, glava je jeftinija od kape, desi im se. A valjda će slušat, pa im se neće desiti. Ma nemaš ti problema, ako im se šta desi, ja šaljem nove. Imam ja njih, Da, pa svi su oni ovdje tako iskusni. A uglavnom je to za logistiku dobro. Da, reći ti meni. Da, imaš ti vojske, samo logistika. Aha. Važi, sve dogovoreno. Ja odmah krećem u akciju i šaljem mi. Kako ćemo ih voziti? Zabranjeni ti letovi, to. Čim ćemo ih voziti? A ti imaš prevoz. E, važi. A, ti će s Kinezima nekako dogovoriti, pa će njih Kinezi. A, on će njih dole do Erdogana, pa će i Erdogan. O, da, onaj Bakir, naš tamo, on ima dolje i vile, dole po Turskoj i to.
To ti nisam ni rekao, ima on dolje veze. Uuu, da, on je dole, kakvi jaki. Da, mogu i prenoćit kod njega dole, da, da, na Crnom moru, negdje on dole ima vile neke. O, da, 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 da. E, imam i jednog za financije, on bi ti bio dobar. Njega sam zaboravio. On ima isto stanove dolje, kad malo umore se gore ti tvoji generali, to da dođu dolje ima, u, da, u Bugarskoj ima jedno 24 stana kupio. Ma pisalo se o tome. Ma da, ne vodi se to na njega, da, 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 da. Ali on tu poperiše. I dobar ti je za to u tim ratoma, u tim, ti ćeš vratno i poslije malo obnavljati zemlju, da, da, da. I on je dobar za te privatizacije, bio on kod nas isto, pa sad je u vlasti, pa bio u prošloj vlasti, pa ima puno iskustva, da, da, da. I dobar je za ove, Siniša se zove, Siniša, da, poznati stručnjak, da, da, da. On ti je dobar za ovo, jer ti će sad imat probleme, ti će sad biti u sankcijama, znaš, ti sad trebaš te novce nekako sakrivati, ono, okolo, da, da, da to ide, da, okolo, da ide, pa onda, da ono, teško ćeš ti sad to, da. A mi imamo zato stručnjaka. O da, on je dobar za sakrivanje tih para po ostrovima, pa on ima i ljude da otvore te račune. Sad smo neke u Švajcarskoj gore povatali, ali to nasitno, nasitno su uvazili. O, ove krupne pare, da je, on to sakrije dobro. Jo, ma to kaki, zverka za te pare, zverka. On to, ma kaki. Da, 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 dobar, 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 dobar. E sad imamo i mi još i ove nekoliko tih biznismena isto su iskusni u tim sankcijama. Ali o tom ćemo mi drugi put pričati. Evo jednog su sad oslobodili. Trebali kao da ga tuže ono ovo pa da ide na robiju pa je... Ali sad je oslobođen, ma da, čovjek, ma spasio Srbiju. Miroslav mu ime. Da, čuo si ti za njega. A jesi, ma da, da. Da, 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 on je to nešto preko Kipra dole iznosio, on je još za slobu radio, znaš. Ali nemoj ti radit kao slobu, ne, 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 nemoj, bolje to radi. Bolje. Ja se samo bojim za tebe, znaš. E, znači i Miroslava da ti pošalje. Stari je on dosta, ali ima on te svoje okolo, on to ima iskustvo i to. Da, da, da. E, za sad onda toliko. Pa, kad kom se šta desi gore kod tebe, onda ti javi, ja te pošljem opet drugog. Imam ja njih ovdje, koliko ćeš. Ma sve su kakvi to, to su ždralovi za posao. Ali samo logistika, nemoj im puške, to, to, nemoj. Ja, ma da, on se razumije u to, kad izađu, a na televiziju kad izađe, ma na televiziju oni znaju i pričat sve to, oni znaju, ma kaki, sve o ratu znaju, znaju to. Ma daj da ubjeđuju ove tvoje da idu tamo, u rat tamo. Ma da, oni to znaju. Posebno onaj Vojo, njega samo daj na televiziju. Ma da, on voli Rusiju, pa on i kod nas ovdje kaže da je Rus. Da, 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 da. A šta je on? Ne znam, ja mislim da je on Hrvat. Svi kažu da je Hrvat. Ma da, da, da. Ma dobri su Hrvati, dobri, da, da, da. On je ovaj glavni Hrvat tamo, kod nas, u Srbiji. A kažu tako neki. Ima neke rođake, neke javljaju mu se iz Hrvatske. Ali mnogo je pametan. I, ma joj, on će tebi, kažem ti, on će tebi tamo, ovaj, da tu vojsku digne im moral i to, samo njega drži, što se tiče toga. Nje, da, da, da. Ma i Aleksandra ovoga, i on je dobar, on je njega učio. On zna, isto. Ovo je Aleksandra, on je kakvi, njih dvojicu, na smjenu i dalje. Ako se kome šta desi, tamo, imam ja još takih. Ma nemaš problema, imaš i koliko hoćeš. Ma nema problema. He, da, da, da. Ajde sad ti meni bude pozdravljen i javi mi se. Kad god treba šta, ja sam tu, čekam. Da, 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 za braću Ruse uvijek. Uvijek.
Pozdrav. Eto. Riješili smo sve. Sve smo riješili. Sve za braću Rusiju.